Ćao, ćao Tamara. Ćao, Dore. Moram da kažem da uopšte nisam saglasan sa komentarima određenih članova žirije, na primjer sa komentarima Ive Grgurić, sa kojim ću verovatno se posvađam opet u emisiji, pošto Iva i ja se svađamo generalno po emisijama, pa ni sa kinim komentarima i nekim sanjenim. Bili ste strava i Iva bi trebalo da zna da ti ovu pesmu, koja je takva, nisi mogla da pevaš u haljini koju je, na primjer, imala Sanja Grujić. Prosto ne ide. Ti si oponašala spot, bila si sjajna, bila si energična, oboje ste takvu energiju pokazali, pa možda čak i najveću energiju tokom čitave večeri. Ademe, tebe odavno nisam baš video takvog, da si pun nekog pozitivnog adrenalina, gasa, hiperaktiva, nasmejan, bio si top. Tebe sada prvi put vidim u ovom nekom izdanju, meni si bila sjajna. I samo ću podsjetiti određene članice žirija koje su i nekada takođe bile na ovoj sceni, da su i one nekada imale tremu i da su i bile, pa i takođe u Golišovim izdanjima na sceni, pa neka se sete komentara tada. Čekaj, čujem neke glasove, neke glasove čujem. Čekaj, ko je to? Šta je bilo? Šta je, bre, ti? Šta hoćeš? Energija je top, ali je tema glamur. Ja sam rekla da scena trpi. Ja sam prva bila kao ona, ja priznajem, ali sad je tema glamur. Dobro, ali čekaj, kako bi se ti obukla za pesmu Šećeru? Pa i nešto bi improvizovala. Pa ne bi izabrala pjesmu Šećeru. Ne. Ma nisu znali da je glamur pre nego što je izabrala pesmu. Pa jebi ga onda. Samo scena trpi sve, rekao sam da je to okej. Samo što ima ovde previše svetla. Trpi tvoje kosu, trenutno hoćeš da se boli. Ne, ovo tako treba. A to tako treba. Dobro mi je, brate, pusti me. Važno da ste vas dve primetile nešto drugo, kod Adama Đoganija. Eto, da vi mi gledate. E, bili ste super, top energija. Hvala. Sjajni ste bili, hvala vam puno. Hvala. I nastavljamo dalje, da sledeći veliki hit, da Martini, Peca...